što bi vama lepo staje onaj Alfa. Kako se zove? Romeo i Julija? Mislite, Alfa i Juliet? A to znate, a ne znate da vam ne treba keš. Samo startujete karticu, provučete i gotovo. Mislim, ako hoćete da osvojite Julietu. Ili Vespu Piaggio, ili Apple iPad. Plaćajte bilo kojom Banca Intesa platnom karticom bilo gde i povećajte šanse za osvajanje vrednih nagrada. Banca Intesa.